Zimski period prepoznatljiv je po mnoštvu praznika, dani su kraći, noći sve duže, te je vreme da se odmorimo i radujemo svemu što praznici u najširem smislu reči i donose. Dr. Viktor Ognjanović iz opšte bolnice Bell Medic savetuje da treba da budemo oprezni i da praznici ne treba da znače nikakvo preterivanje u hrani. Možda bi bilo najbolje da se jednostavno pokuša da se ti obroci koji se konzumiraju velikim količinama, znači da se smanje količine obroka koje se uzimaju, kao i količine alkoholnog pića koje se uzima, da se rasporedi tokom cele večeri, je li tako, u nekim manjim porcijama, i da se pritom van tih dešavanja, znači kada ne idemo na neku večeru, kada ne slavimo nešto, krajnje suzdržavamo od nekih većih obroka. I s druge strane, treba obratiti pažnju na namirnice koje konzumiramo, znači da hleb, krompir, masne, pohovane stvari svedemo na minimum, znači, a da biramo za te trpeze više neko bareno meso, eventualno grill, salate, mnogo više, i ako može da se ili izbegne desert ili da se on onako svede na jednu onako francusku porciju, onu malu, je li tako, ali je efektno. Što se tiče alkoholnih pića, bilo bi dobro da se naravno konzumira, prvo da se ne mešaju piće, je li tako, a onda ako već je atmosfera takva, da se prave malo duže pauze između konzumacija pića, znači da se za kratko vreme ne popije puno alkohola, pošto to svakako vodi u neželjene stvari. A onda kad se sve to završi, tamo kad sve to onako malo se smiri, onda će sigurno biti potrebna neka dijetica mala ili malo da se povećaju fizičke aktivnosti kako bi se organizam vratio u neko pređašnje stanje vezano za kilograme, ali ovako zdravstveno. Pošto sad ako bi svi otišli 2. januara na analizu, znači svi bi imali i povišen holesterol i trigliceride i retko ko ne bi baš bio u tom košu. I takođe fizička aktivnost. Znači fizička aktivnost je jako bitna, neka šetnja lagana ili ako postoji mogućnost neko da ode na bazen ili klizanje. Sad je klizanje jako popularno, klizanje jako dobro u smislu da troši dosta kalorija. Tako da neka fizička aktivnost bi bila jako dobra kako bi jednostavno se ti holesterol i trigliceridi doveli do neke reprezentativne, kako mi kažemo, vrednosti koja je u stvari karakteristična za taj organizam.